I zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ćemo da igramo Breaking. Da pokušat ćemo da pređemo Goodening. Prije toga upite like i subscribe, inače će vas ovi iz Breakinga kidnapovati. Oni anonimci. Ako ne želite to da se desi obavezno, ostavite like i subscribe. Ok, sad se igra učitava. Nemoj pući da je... Ja sve u što smo se spomnali na minutu. To jest ne znam, nešto. Ok. Evo nas. Ja sam očekivao kuću sa plavim podom. Ja se upošao da me neće diskonektovat, pošto to nije uz interneta, već me truju. Ima i šanse da se ovdje pojavi ključ. Ali ako stvaruje ovdje sve istražiti, znači da tu nije. Ja ću uzeti ovu jabuku. Ok. Ja upošao bi rekao dašu ključ, a ja hoću da nađem ključ. Ako ste... Jabuka, daj mi jabuku. Treba mi jabuka. Volio bi da igram u finale. Ok, ja sad nemam zašto da tražim. Može boksi kola neđe. Treba mi boksi kola. Neću da pravimo pitu, pošto je nemoguće skoro napraviti pitu ovdje. Zbog oni lagova, svačega, Da li ja da spavam u zelenoj stobi? I ne zato što će li svi poput jer samo ona tu pare taj. Da još para, još. Mogu da kupim Super Heal, pošto vi ne znate koliko je Super Heal dobar. Super Heal je predobar, čim klikneš odmah te healuje iz prve. Ali vidite ovo u shopu, bukvalno košta previše Robuxa. Možemo ga iskoristiti samo ali kao što ste vi, ja nikad ne. Are you serious right now, bro? To nisam prije uradio. Ok, onaj što je to uradio, vjerojatno se razumije u igru. Evo vi, ja sam ovdje. Kao što vidite, provjerio sam ima sve na kraju piše YouTube. Znači da imam YouTube kanal. Da se svi subscribe-ujete, ako još niste. Znam kako je to. Čak ovdje ima još nešto, nisam ja sve pregledao. Ne znam da li ćemo uopšte prijeći, ali ćemo pokušati. Ako ne pređe ovaj video, neću da objavim na YouTube. Zato što to ne znam. Ja sam ovdje sve pregledao, jesam. Bukvalno moj health nije dobar. Uvijek se tako stvorimo kad počnemo ili. Šteta pa više neće biti update u igri. Znači da će biti sve ovako. Ok, ja sam to. Tu ne piše da se sam ljete. Vratov je to u username. Čekaj da vidim, ja. Ne dok pojedem picu. Ne znam još šta sam postavio. Daj picu, bre. What neće da... Jesi, to sam dobio ovaj veliki komad, pošto mi jako treba. Ok, da vidim. Ne. Bukvalno mrzim ovo kad ja pokušam da pošaljem nekom friend request, ali ono ne može. Ono se šalje posta, evo vidite. Bukvalno ću neko da bude s nekom. Pošto ja imam
puno fredova, čak je jedan dovoljan. A nema veze. U moj prvom rao sam kao da sam imao miksu Pro 5.5 i nekog Justin Bieber. Skipajte ovo sam 100 puta vidio. Svaki put kad sam igrao igru ovo sam vidio. Pa džaba skipat kad oni ne žele da skipaju. Ovi su jezik uče ruski. Ja znam srpski egoisti, tako da... A ja znam za studio reskipaju, oni vole ovo da gledaju. Ko meni je to dosadno. Samo za speedrunnere uništavamo. Zato je bolje da igrate sami. A oni koji su nobovi ne mogu igrati sami zato što oni su i novi igrači tako. Ne. Are you serious right now, bro? Pošto neću rožu sobu zelenu. Ma nisam ja bre postavio da spavam u rožu sobu zelenu. Okej, ovo me vjerojatno iskoristi ako oni nas budu napali, pošto ja nemam ni oružja ni ništa. Čak nemam toliko puno helta. Pa ima puno, ali ne baš toliko puno, tako da... Mogu reći da nisam spreman, pošto sam tek počeo igru. Ja neću da palim bez ime sve to, pošto se desi da ja budem previše upočen, pa onda failam još gore. Nisu napali nas, Je ovdje ima ikog, bukvalno ja nikog, ja sam bio sam ovdje. Ali sreća mene nisu napali. Ako neko igra igru, ja ću pošao, pošto je plava soba najbolja. Okej, sad je boarding time. Srećom, ja se ne brinem za bed, pošto već ima boarding expert badge. Taj badge se gleda kad dobijete perfect drop boarding. Imam 8 badge-eva i 2 endinga. Pošto ending je uključio badge, imam good ending i ister ending. Onaj djelo je ending. Okej. Ajde vi šta? Ovaj AFK. Ovaj će izaći iz igre. I možda je očeo na WC. Je neka druga stvar. Okej, on je AFK, ništa ne bi. Ali da se mi ne brinemo, mi ćemo sam lag da budu. Okej, ja moram da bude strana ako ona uključi svjetlo u basementu. Tako da ja ću čekati. Možda i faila. Ako faila, ja bi to za minutu. Ja bordujem. Nismo bordali ova vrata. Ja neću. Ja možda dobijem perfect job, oni ništa ne krade. Vidim i ovo nisu bordali, baš su ini. Okej, ova sam radi ja. Ja pretpostavljam... okej, radim nešto. Tam sve ja. Ovo nisu toliko sve baš. Ovdje malo. I ovdje, evo ga. Evo brik. Oni su već našli painting, tako da mene vredi da to traži. Jump. Okej, su. Jesu WC šolju. Možemo WC šolju ako niste znali. Pošto imaš... Ali ne znam zašto, pošto bi se oni ugušili u WC šolju. Tako da ne znam. Okej, boarding vrijeme ističe. Ajde, please, perfect job, pa ja sam sve bodo, oni ništa nisu. Yes, perfect job. Ja sam najbolja, oni ništa nisu. Dakle,
meni se učinilo da neko dolazi. What? Vjerojatno vatra. Onaj nudi nije uspio da... Ček. Ova tu nije uspio da borduje. To je sve već da popravi bezveze. Ok, još se on je popravo. Bravo. Odlično, cool. Svaka čast. Ok, pusti meni pizza. Mada meni ne treba toliko ovom treba. On ima već ove modrice. Ja sam dobio, ako meni nije trebao. Bukvalno mi je žao ovi što imaju malo healtha. Pošto oni koji imaju malo healtha imaju modrice ovdje. Pošto ste vidjeli. Ček da vidimo. What the hell, eno ih vani. Sa kamionom nekim. Vratno s njim kamionom ubijaju i kidnapuju. Video na što može da pređe. Ali kao što sam ja rekla na početku, ja treba da pređem bude, a nisam razmišljala o tom da neko može da aktivira isterening. Što je loše. Ajde, neko. Krevet, daj. Hoću u ovoj sobi. Okej. Braho, ovo vrijeme igre baš skoro prolazi. Bukvalno pričaju na jeziku koji ja ne razumijem, na rusku. Okej. Objavit ću ovaj video ako ne uspije pošto... Vidite kakvu sreću imam, ni ovaj put nije provao ovdje. Ovaj govor svojim ne znam zašto. Ona bukvalno budala nije uspjela da uključi svjetlo u izvrtu. Ali danas ćemo da idemo u bezme gdje se borimo protiv onih. Onda još borimo se onda idemo u grocery shop pa se borimo protiv onog fake pizza fake dostavljača pice i onda ako budemo imali good ending borit ćemo se sa scary ending. Daj ja zaboravim da treba da pogledam ovaj prozor na svijem. On se tako provao. Ok, ja ću da pogledam, tako niko ne želi. Pošto ako ga... Evo ja. Mislim da sam govorio još nekog tu. Ok, sad se trebamo sakriti u wardrobe. U kosete. Ko kad se sakrije od Roša ili Emuša i od figure u kosetu dus. Ne, sakri se, buko mrzim. Ja sam se sakrio prije nego što sam rekao, tako da ne trebam da se brinim. Pošto sam ja ovu igru 2 puta prešao. Kao što sam rekao, easter ending i good ending. Imam 8 badge-eva. To su guarding, expert, loving good ending, deus, lifeguard, koji još code breaker, storage hunter, hacker i ne znam baš koji još. Ok, on će još malo se vidi, oni već izlazi. Ok, evo ga. Desi je ga. Moram u basement, pošto sad ću vam reći šta se desi ako ne odem u basement. Oni će svi doći i ubiti nas. Bukvalno ne možemo se fajta s njima. Imat će ih previše. Previše ti. Šta je sam? Ako ti nećeš da uđeš, ona će zatvoriti. Pa ide ulazi bre onda. Što nisi prije ušao, pa ja se sam moram minuti da li će on ući ili neće. Da, jabuke da. Jabuke neću sad, pošto mi nisu potrebne. Mogu da se sakrije.
Mogu da izvedim kamuflažu s ovim medvjedom. Evo, iz prve nađem kod, bre. 624, mora se pojem da niko prije mene to ne uradi. Ček, koji kod? 624. Ja ću iskoristiti to. Ja nisam oružje nikako uzeo. Ali čekat ću. Pošto mogu sad sam jedan čekat. Oj. Bukvo prećemo mi ovo. Vidiš koliko malo ljudi ima. Ako ne bude uspio, bude mi. Ako neko slučaju, to jest, možda će uspjeti, ako neko... Daj mi pedok. Ali ako neko bude aktivirao iste rendinga sa ovoj srivijom. Znači, bit će svoj srivijom. 6241, znači, neću ga. 6241. 6241. Okej, moram se ponijeti da ga ne zaboravim. Je možda već neko video kod, pa sad on će. Okej. Ovo je možda napisao kod 6241. Ali ja ću prije njih. Ja nisam spavao zato što ja imam pun health. Tako da ne treba. 40. Mogu kupiti edition. Što ćemo praviti spaj kad nemamo sastojaka. Nisam našao nikakvi coki. 624162416. Kako nije? Brate mili. Okej, sad moram ove jabke da pojedem. Neko će sad već otključat se. Pa ukusao sam 624. Okej. Je ono 634, ja nisam možda ovako treba. Ma jeste 624. Ili sam možda bio prebrž. Pa zato nisam. Ajmo sad. Evo ga. Pare! Daj mi pare! Vidi koliko para imam, brate mili. Hajde da kupim onaj super heal, treba mi. Možda čak i Devil je mi uspjelo. Devil je mi to jest. Uznamo se. Ajde, brže. Evo ovu. Jel me ti zezaš? Ovo ćemo ipak. Upravo kako su ga već odnijeli. Are you serious right now, bro? Počeo je loša sreća. Ali bar niko nije aktivirao iste rending. I mislim da sam čuo neko kako daje ovaj da on čiličeruju. Pošto nam on otključava taj iste rending.
Prijećemo ovo, ja sam kupio čips pošto on ima 30 čeđe, iako je bolji. Iako je super bolji, ali on može puno da nas nasuje. Nakon što ga pojedemo, a kao što vidite ja imam dobro stanje. Što oni se spacali vreme za picu. Ok, ja sam sebi kupio čips. Ne, neće, to će biti fake pizza, meni. Fake. Lažno će biti. Lažno dostavljač pice i pokušat će nas to će nam biti boss fight. To je mini boss. Ne znam, baš nikak ga nazvali. Da imam i bad pizza kartu. Sakrijte se svi, da nisam sam. I ne sakrijte se, već tamo skačite. Tamo možete na ona se popnete. Je bilo bolje u Atiku, pošto nažalost niko nije uspio da stavi Atiku. Ali buko kako su ga kupili, ovaj super hero. Buko nije fair. Ja ću otvorit vrata, pošto si ovo svinuto. Ok, ja sam po drugi put otvorio vrata. Pa prijećemo mi ovu, easy je. Ova igra je easy. Evo ga, evo, vid, evo ga. Ok, mrzim ovi. Kako se se... Hajde, let's go. Ne, let's go! O, ne vidim ništa, brate moji. Ne! Buko, ne mogu da se popnem. Morat ću nekako da se sakrijem ovdje. Pošto ja mogu da se tučem, ali ne želim. Buko, oni ne se tuka, ja želim da pređem budom. Nemoj u ovu show, nemoj. Ovo sam se sakrio. Ako niste spremni za bitku protiv ovog fake pizza, samo se sakrite. Znači možete u onim postetima i možete u Atiku i tamo da skočite i eto vam. Ne znam ja da oni uopšte ništa rade. To će biti još sljedeće noći ako ga mi ne ubijemo. Samo će pisati good job, ali mi ga nismo ni ubili. Što je loše. Bila bi bila tatika pisati you are not doing anything. You are not defend fake pizza guy. To boli. Ja bi sad želeo da vidim situaciju sa njegovim healthom. Pošto vidite koji health, ja sam srećan. Vidite. Da ja da siđem, ne znam. Tamo je, u kupatu. Ne u kupatu, već. Oni se tuku dolje. Koliko pije pao. Yes! Uspjeli su ga ubiti. Bravo, ljudi. Ja sam se poglavila. Ok, ja idem u krevet. Sad moram pas da se ne uguši. A ja felim neke. Yes. Ovi buko mene zajebavaju, ne daju mi da sebe ovdje. Ok, sada imam dovoljno fedula. Sorry, curi dus. Ok. Buko mrzimo koliko traje. Vidi ovaj, izgubit ćeš pola healtha.
Ovdje su sad. Ja ću se samo sakriti ovako. Mene neće napada, zato što me neće vidjeti. Uko idu prema meni. Ajde, čuvajte me. Jes, uspjeli su. Pošto ja ništa nisam. Ok, ne trebam ga. Ok, znači možemo sad gudem. To je nikako ne to da nema ništa kako dobiju. Nije niko surovo, pa zato što niko nije bio tamo, vjerovatno. Ili, ja nisam vidio da je hoću ja isto. Pizza, daj pizzu. Trebam isto za hranu. Kako bi survival scary area. Jesam ja sam vrata, na treći put. Ok, scary area dolazi. Ok, šta ja radim? Ajde da idem. Trči. Pa uspjet ćemo mi ovo. Pošto što je više ljudi, to je lakše. Ok, vidimo sad. Fuj, bre, ja ću se ispovraćat. Šta je ovo? Ok. Ja neću spasati nikog zato što ja hoću da preživim za video. Spasio bi da nije video u pitanju. Ovaj hoće da skoči. Pa čekaj, brate mi. Ovo je znači jedan od tih koji je kupio tu. Ja moram da pazim ako želim da preživim. Ovdje za tester bed morate da idete. Pazi bro. Ok, ovo je bio sad lako. Ovako. Ovo stvarno polako mora brzo zato što ja hoću da se koncentrišem na ovo. Evo ga. Au! Kako? Spasite me! I niko neće da me spasi. Ne, ajde! Oj, hvala, brate. Pisuću ovo. Hvala, brate, što si me spasio. Ali inače ne bi spasio da mu ja nisam rekao. Ok, on se te. Ali nemoj prve milione, molite. Ja moram da se koncentriram, lakše u ekranu. Pošto ako budu ovi spajkovi da lakše vidim. Ok, sad će tu. Ej, pa nisam ni vidio.
Nemoj mene! Okej, sad će on mene napadat. Moram... Ali ja nemam ništa što ti može pomoći. Hoćeš ikad zaustaviti se s tim. Trči, trči, trči. Okej. Izgubio je jedno srce. Nisam, kad ovaj nikad to nije rekao. Ajde ovog fajtajte. Njega trebate. Pošto meni treba pomoć. Nemoj mene, please, Kerivari, ko Boga te molim. Ja samo želim za YouTube video. Ne mene! Chips. Jem chips. Sva sreća pa mi ovaj chips pomaže. Hvala chipsu na... Ej! Kerivari, jau! Pošli. Zar opet minioni? Jebojte minioni. Šta ti minioni mogu? Mi ubijemo za minutu. Ovaj se zgučao. Sreća pa kome mila sam te. Da jednog već ni opola nisu bušto oše. Ajde tucite. Zar još jednog? Ne znam da će mi uspjeti ovu. Ajde nek spase kolakvija. Ne. Oni bukva ništa ne rade. Ja ovo neću uspjeti uopšte. Okej, ja sam moram da... ja ne znam šta da radim! O ne! Joj! Brate mili, oni ništa nisu radili. Oni su bukvalno bili beskorisni. Ma nema veze. Nećemo drugi put. Ljudi, to je to za ovaj video. Hvala što ste gledali. Subscribeujte se za još ovog sadržaja. Mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!